Otvaramo vrlo interesantnu i zanimljivu priču. Radi se o skandalu koji potresa VMA već, pa boga mi, mesec dana. U pitanju doktorka Aleksandra Vojvodić. Ona je ovoga jutra sa nama, sa advokatom Aleksandrom Ilićevićem. Dobro jutro, gospodo. Na Skype liniji je Jovana Stojković, psihijatar. Da li imamo Jovanu? Dobro, za koji minut će Jovana da bude tu, zovite je. Otvaramo priču o... Tačnije, posle pisanja Srpskog telegrafa i gostovanja u Vikend jutru Aleksandre Vojvodić, koja je istupila u javnost sa dokazima o mobingu na radnom mestu na VMA, protiv doktorke su pokrenuta još dva disciplinska postupka. Zbog čega? Kakve pretnje i koje poruke šalju oni koji su joj nakon pojavljivanja u medijima skinuli tablice, oštetili automobil i izbušili gume? Aleksandra, o čemu je tačno reč? Ti si kod nas gostovala pre otprilike možda, sećam se kad je bilo, smrt patrijarha je bila. Tako je. U pitanju. Šta se događa posle tog gostovanja? Što se tiče inače pretnji i tog nekog negativnog, odnosno stava koji su svi oni imali prema meni, to je počelo još od prvog trenutka kada sam počela da se borim protiv nepravde koje se meni čini unutar VMA. Od razgovora sa tadašnjim načelnikom grupe internih klinika, tada pukovnikom Ratkovićem, koji je trebao da me zaštiti, pa nadalje preko savjetnice za zaštitu koja je u okviru VMA jedne pravnice, koja takođe me nije zaštitila i tako dalje. Svi oni su, umesto da poštuju zakone i pravilo službe koje i da deluju po njima, radili upravo suprotno tome. Od trenutka kada sam gostovala u emisiji, stanje se značajno pogoršava. Ispred VMA mi je, na parkingu VMA mi je slomljen brisač, u više navrata mi je nesposobljena brava automobila, ogrebanje auto. Svaki put kada uđem u auto, ja sam u strahu da li su kočnice u redu, pa proveravam, posebno ukoliko sam sa detetom, da li sve dobro funkcioniše, da li nešto, šta mogu da očekujem, ne znam ni u jednom trenutku. Sve... I, naravno, ono što je, imala sam i to da su pojedini automobili bili parkirani ispred kuće, slikali me dok prolazim. Onda, dok sam izvodila dete u šetnju, na nas je naleteo automobil. Bio je to beli SUV, ja se ne razumem tačno u marke i u automobile. Smeh se čuo i ja sam bila onako... iznenađena, uhvatila dete, sklonila ga i oni su samo otišli u rikverci i pobegli sa... A to je bilo ispred kuće, znači pobegli sa tog mesta. Vi ste samohrana majka, da podsjetim još jedan put. Tako je. Ja sam kontaktirala i doktore o kojima je reč. To su dva... Gospodin... Miljušković i... Profesorka Lidija Kandl-Sekulović. Dobro. Gospodin Miljušković sam kontaktirala. On je rekao da ne može dok nema dozvolu institucije da govori. Tako je. Kod nas postoji pravilo da smo u obavezi da dobijemo odobrenje prilikom izlaska u javnost, što sam saznala skoro, jer su oni do sada, to što nisam ni znala, pošto su oba profesora, posebno profesor Miljušković, istupali u javnost i preko Twittera pišući različite poruke, ali i preko drugih društvenih mreža, koje su političke prirode, što je tek po zakonu o vojsci zabranjeno, a takođe su i potpisnici Ujedinjeni protiv COVID-a, što je u nama u vojsci zabranjeno takođe, jer se smatra jednim vidom političke, više političke nego stručne organizacije. Prema zakonu o vojsci, oficir i vojni službenik ne sme da izrazi bilo kakva politička uverenja i nema nikakva druga politička prava sem pravo glasanja na izborima. A ko je izražavao ta uverenja i na koji način? Na Twitteru smo videli da je profesor Miljušković pisao različite poruke protiv predsjednika. Protiv predsjednika, protiv vlasti. Takođe, da sam ja bilo šta. I Delić takvog nečeg napisala ovo. E, upravo je u tome stvar, što ne važe ista pravila i isti zakon i za sve. Onog dana kada sam se ja ovde pojavila i kada sam dala intervju za Srpski telegraf, u roku od 5 dana je pokrenut protiv mene disciplinski postupak. Zbog? Zbog toga što sam istupila u javnost. Bez dozvole, tako je. Ja sam
imali smo mi neku dozvolu, načelnik VMA je bio upoznat sa tim, Srpski telegraf je stupio u kontakt, sve to u nekom, znači, ipak bilo, imali smo... Pod nekim nadzorom širim, da kažem. Sve, i oni su znali da će biti istup u javnost, tako je. Međutim, u roku od 5 dana meni je pokrenut disciplinski postupak i taj disciplinski postupak, ja sam već znam kaznu. Znači, iako još nije ni pokrenuta, već se priča po VMA koja je kazna i kako će se dalje nastaviti. Sad razmišljaju da li će to biti skidanje čina, skidanje od plate, a prilikom sledećeg disciplinskog postupka otkaz. E, ovo što sam ja htjela kažem, ovdje sad ja sam osoba koja više nema šta da izgubi. Razumem vas. Oni su meni u okviru institucije oduzeli sve što sam ja imala. Ja sam u okviru VMA sve išla po pravilu službe i zakonu o vojsci. Žalila sam se sve po pravilima, prvo nadređenom, drugo nadređenom i tako dalje do načelnika VMA. Obraćala sam se ministru odbrane Vulinu, a zatim i ministru odbrane Stefanoviću. Svima sam poslala pisma, ni na jedno pismo nisam dobila odgovor. Moj stupanj u javnost je posljednje što sam mogla i što mogu da uradim. Godinu i po dana nije organizovan, kao što zna advokat, nije organizovano suđenje, iako suđenje za mobbing treba da ide po urgenciji, da se sve završi u okviru od mesec dana. Meni još nije bilo ni jedno ročište sem pripremnog. A sve vreme se nastavlja mobbing od... Znači, početka... Od nadređenih. Tako je. Sve vreme se nastavlja... A šta vam rade? To su prvo, evo što je naj, ono što se posljednje desilo jeste da se, da sam premeštena sa mog radnog mesta, gdje ja sam radila na odeljenju klinike za kožne polne bolesti i premeštena sam na funkcijsku dijagnostiku. Prema članu... Zbog, prema njihovom objašnjenju, reorganizacije službe. Tako da, mislim... Formalno postoji pokriće. Tako je, uvijek... Oni uvijek nađu pokriće. Šta god da se desi, ako si u vlasti, u VMA, oni će naći pokriće. Oni će naći pokriće, verovatno, iz ove subspecijalizacije. Oni nađu pokriće za svako od svojih kršenja zakona. Oni nađu pokriće za kršenje ustava. Oni naprave podzakonski akt koji pokriva kršenje zakona, iako svi znamo da podzakonski akti moraju da budu u skladu sa zakonom, a pre svega da budu u skladu sa ustavom. I šta? Oni, na primer, mene nisu pozvali na etički odbor kada su odlučivali o mom slučaju. Prekršili su moje ljudsko pravo. Ja imam pravo... Znači, osuđeni ste bez... Ja sam osuđena bez saslušanja. Strašno. Niko me nije pitao, niko me nije pozvao, niko nije tražio ikakvu izjavu od mene. To je, i kada sam se žalila, oni kažu, i pritom, odluka etičkog odbora, nema pouku o pravnom leku, nema kome mogu da se žalim, kao preki sud, samo to vam je to što ste dobili. I nemate pravo na žalbu. I onda njima pišem, molim vas, saslušajte me. Oni mi odbiju. I dalje nemam kome da se žalim. I onda se pojavim na TV-u i pojavim se u medijima zbog toga što ja drugi izbor nemam više i ja više nemam šta da izgubim. Što se mene tiče, ja ću vrlo rado, ako je to način da istina dođe na videlo, dati otkaz u VMA, jer je to naravno posljednje što mogu da uradim, daću otkaz i pritom više pravilo službe neće da me... sprečava i sputava da kažem istinu. Jer ovo što sam ja do sada rekla je 5%. Imam mnogo drugih dokaza u papirima i u drugim oblicima. Vi ste zapravo VMA Assange. Ja se borim za VMA. Znači, ono što hoću jeste da se zbog par ljudi koji krše zakone i ustave, koji rade sve u svoju sopstvenu korist, ne dovede u pitanje institucija, nego da se oni adekvatno sankcionišu, a da se sačuva institucija VMA, Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Ja sam oficir Vojske Srbije. Ja ne radim protiv. To je ono što hoću da kažem ovde. Nijedan moj postupak, a možete pogledati svi koji ste mi nadređeni i koji u ovom trenutku gledate, nijedan moj postupak ni u jednom trenutku nije doveo u pitanje kredibilitet
ustanove, već samo pojedinaca koji vrše mobbing i krše zakone. Ono što je, ja zbog toga rizikujem sopstveni život i život svog deteta i rizikujem i položaj i posao. Ja sam se za ovo školovala 30 godina. Strašno. Ali jednostavno, ako svi mi pristanemo i prihvatimo i smatramo normalnim da se krše zakoni i da moje kolege koje su bile primorane da odu iz VMA pa i iz Srbije, i ako svi mi to prihvatimo na kraju kao nešto što je normalno i ćutimo, nikada se ništa neće promeniti. Iako je teško, iako je iscrpljujuće, sve te njihove pretnje, meni je poslao pukovnik Vukosavljević svog izaslanika da sa mnom priča, da me ubeđuje, da se smirim, da prestanem da pričam, da spustim loptu, da... Znači, to su te neke, da kažem, fraze koje se ponavljaju. Kogod dolazi da priča sa mnom, ima isti način. Da li i drugi imaju problem sa dotičnim personama koje... Imali su, naravno. Trenutno na mom odeljenju rade ljudi koji nemaju problem zbog toga što su to ljudi koji su izabrani od strane njih i koji nemaju trenutno problem sa njima. Svi oni koji su imali problem su davno ili otišli ili su bili primorani da odu, nisu imali izbora. Mnogi profesori su otišli, pukovnici samog odeljenja, specijalizanti, specijalisti. Svi oni koji su trpili mobbing su se povukli. Ja sam prva koja se borim, a ja se borim baš zbog tog uverenja. Ja stvarno mislim da treba da se... Subspecijalizacija. Subspecijalizacije. Subspecijalizacije su uže, odnosno uže specijalizacije, predstavljaju stručno usavršavanje. Mi lekari posle završenih specijalizacija imamo pravo da se dodatno usavršavamo stručno u određenoj oblasti. I time stičemo određena prava i naravno obaveze. Za profesorku Lidiju Kandol-Sekulović i profesora Miuškovića u VMA se već od kad sam ja došla na specijalizaciju 2014. godine priča da oni imaju subspecijalizaciju, ali nikom nije jasno bilo kada su oni te subspecijalizacije upisali, kada su ih završili, koji mi je bio mentor, kakav je završni rad, ništa. Samo su se odjedan put pojavili kao subspecijalisti. To je Srpski telegraf. Oni nisu sad tu, da, Srpski telegraf je to objavio. Tako je, Srpski telegraf je to objavio, on je to istraživao i došli su do zaključka, odnosno do papira iz Ministarstva zdravlja, gde piše da se njima subspecijalizacija iz onkologije priznaje na osnovu dotadašnjeg doprinosa, odnosno rada sa onkološkim pacijentima i na osnovu toga što imaju doktorat iz oblasti onkologije. Prvo, da li to znači da su oni radili sa pacijentima koji su onkološki, a da nisu bili obučeni za to? Jer to onda otprilike... Prvo, se to postavlja pitanje. Ajmo sad da uključimo, dobro. I samo još jedno. Hajde, da uključimo Jovanu Stojković. A drugo jeste da nikada ne možemo da izjednačimo naučni i stručni rad. I naučno i stručno usavršavanje. Naučni rad je doktorat i to je akademsko usavršavanje. Time stičemo pravo da budemo asistenti, docenti, da obučavamo studente. A stručni rad... predstavljaju to i subspecijalizacije i specijalizacije i neko može da bude subspecijalist iz određene oblasti, a da nema uopšte radova, ali se on stručno usavršio u toj oblasti. Radio s pacijentima, učio terapiju, nezi pacijenta, kakve su mogućnosti terapije, koje su neželjeni efekti terapije. Tako, to je u praksi. Faktički doktorat u praksi. Tako je, to je praktičan rad. Ako je ovo akademski, ovo je u praksi. Praktičan rad. Jasno mi je. Hajde uključimo Jovanu Stojković. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro. Da. Jovana, pre svega, kao neko ko je psihijatar, koliko je zapravo kod nas, u stvari, kako mobbing deluje na psihu čoveka? Ovako, ja sam čuvao za slučaj koleginice Vojvodić i vidi se i po njoj da trpi veliku nepravdu. Dakle, to je apsolutno vidno. Moram i da priznam da se sve češće u praksi javljaju ljudi, naročito žene, rekla bih, koja na raznim mestima
trpe mobbing. To vam je jedna vrsta konstantnog pritiska koja zaista može da dovede do urušavanja zdravlja, do jednog persistentnog straha, anksioznosti, jer je čovek uvek u strahu da će ostati bez posla. Mobbingovanje se i vrši da se čovek na taj način odstrani sa posla, odnosno kao što je rekla i koleginica, ja ću dati otkaz samo da se ovoga rešim ili da izguram tu svoju pravdu. Tako da ti ljudi trpe velike, velike zaista psihološke štete, često se obraćaju psihijatru i vrlo često čujem sve ovo što je sada i koleginica rekla. Nažalost, imam i svoj sopstveni slučaj, mene nisu mobbingovali direktno moji nadređeni, ali postala je jedna prijava lekarskoj komori. Pa iako VMA, da kažem, važi za instituciju koja ima neke svoje pravila, ja bih rekla da čak i Lekarska komora Srbije kao jedna civilna komora, dakle lekara, radi isto ovo što se radi i na VMA. Ne možete verovati koliko se tu krši zakon o upravnom postupku, sam statut komore. Taj moj neki slučaj koji se ticao, dakle, mog aktivizma u odnosu na borbu za promenu politiku vakcinacije, kada su gledali advokati, rekli su da je to na nivou staljinističkog progona, što čini mi se da trpi i koleginica Vojvodić. Tako da je ovaj fenomen i ova tema prilično rasprostranjena i dobija maha, verovatno zato što na čelnim mestima institucija dolaze ljudi po principu negativne selekcije i oni se po pravilu drže jedni sa drugima i s druge strane imamo ćutanje većine kolega koji ne ustaču u odbranu onog koji je progonjen. Da. Dobro, Jovana je sve vreme na Skype-u, Jovana ostane i dalje tu da uključimo i advokata Aleksandra. Aleksandra, kako ti vidiš ovu situaciju? I koliko često vodiš sporove kada je mobbing na poslu u pitanju? Ova situacija je jedan primer mobbinga koji je, da kažem, malo atipičniji primer, jer je složen, ali sa druge strane ovih primera ima mnogo zato što su ti sporovi učestali. Mobbing ne bira da li je u pitanju, da kažem, osoba običan radnik ili doktor. To se pojavljuje u svim sferama društva i nemate jednu situaciju da je neka sfera isključena. Veoma je u poslednje vreme učestao i imate upravo ovu situaciju. Ja bih apostrofirao dve stvari. Ja sam pažljivo slušao doktorku Aleksandru Vojvodić i ja bih rekao dve stvari koje su jako bitne. Pre svega, ona lica koja sebe smatraju žrtvama mobinga, upravo svoj, da kažem, taj put u kome se bore završavaju na ovaj način. Prošli put sam pričao o pet fazama mobinga. Onda na kraju imate ovo što kaže gospođa Vojvodić. Ja sam spremna da dam otkaz. Znači, vi ste spremni, pošto ne možete više tu torturu da izdržite, da na kraju i odustanete. Mislim da ova gospođa neće odustati, ali je to pogrešan pristup. Vi ne trebate da dajete otkaz, vi trebate da se borite za sebe i za sve ostale. To je prvi problem koji tu postoji. Drugi problem je taj što ona lica koja se obično prijavljuju, oni sebe predstave kao zaštitnika svog poslodavca. Ovdje imamo jednu instituciju koja je nama svima mnogo važna, jer VMA je toliko važan za naše društvo, jer su najstručniji za pojedina medicinska pitanja. Vrlo često ljudi ne mogu drugačije ni da reše svoje zdravstvene probleme nego tamo. Ja mislim da je ovdje veoma važno zaštititi instituciju, ali kako se ona štiti? Da li se ona štiti na taj način što neko kaže, znate, ovo nije u redu, ili neko štiti tu instituciju tako što ćuti? To su dve situacije koje morate imati u vidu. Ja smatram da trebamo da zaštitimo ugled i dostojanstvo te institucije, ali sa druge strane svako ima pravo da se bori za svoja prava. Ovde je doktorka rekla sledeće, da ima nove disciplinske postupke, da ima neka lomljenja, ne znam, retrovizora, skidanja tablica i ostalih stvari. Vi to morate da prijavite nadležnim institucijama. Jer mobbing, kogod da je to uradio, a neko jeste sigurno to uradio, on je to uradio po nečijem nalogu. Ili je to uradio samo inicijativno. To neko mora da utvrdi. Pošto ti parkinzi kod nas sve češće imaju video nadzore i ostale stvari, ja bih voleo kada bi naši nadležni organi uspeli u tome da pronađu učinioce tog krivičnog dela, ako ništa drugo, makar krivičnog dela uništenja tuđe stvari, da bi mogli da ovu situaciju dalje razvije. Mislim da ta konstantna, permanentna pretnja stvara strah kod žrtve. I na kraju imate odustanak. Ja sam to prošli put pokušao da objasnim kao profesionalac. Kada traju sporovi dugo, ne može čovek da izdrži. Ne može da podnese toliko dugo trajanje. Moramo da ubrzamo taj postupak. Mi advokati sada u Beogradu spremamo jedan prijedlog našim sudovima upravo za mobbing. Mi želimo da ubrzamo ove sporove.
Vi morate da znate da zbog tužbi banaka, protiv banaka, naši sudovi u Beogradu su prenatrpani i naše sudije uopšte nisu krive zbog toga, jer imaju mnogo novih predmeta, ali svaki dan imate po 1000 novih predmeta, što nije normalno. Mi smo predložili delegiranje nadležnosti da sud u Beogradu delegira nadležnost nekom drugom sudu u Srbiji, kako bi oni sudovi koji nemaju dovoljno posla sudili taj višak predmeta, da bi mogli da prodišemo i da bi mogli ljude da zaštitimo sa ovakvim hitnim problemima. Mobing je hitan postupak. Ovo se hitno mora rešavati. Jer ako to ne rešite hitno, onda nemate rešenje za ovu, ne samo za ovu, za bilo koju drugu osobu. Ona trpi torturu ili što duže traje i ta druga lica se bore za sebe, što je njihovo pravo. Ali morate znati da ako ostavite da to traje 3 godine, ne možete da zadovoljite nikad pravni interes onoga koji je oštećen. Ja apelujem i na one ljude koji odlučuju u ovoj pravnoj stvari da ubrzaju koliko god mogu, koliko su njihove mogućnosti, da dobijamo epilog, da vidimo ko je to u pravu. Mislim da se doktorka, ona je vrlo elokventna, ona dobro posmatra određene, da kažem, aspekte njenog pravnog problema. Ona ne može da kao advokat stručno zastupa u svim stvarima, ali je vrlo elokventna i razume skoro sve aspekte na jedan pravi način. Moramo naći modus da se brzo ovo reši, da dobijemo meritornu odluku u što kraćem periodu. To je ono što ja želim da kažem. Da li ste imali neke intervencije u sudu koji rešava slučaj gospođe Vojvodić o pitanju rešavanja po hitnom postupku? Da li ste pravili te podneske sudu? Pa, pre svega, ja ne zastupam gospođu Vojvodić pred sudom u tom radno-pravnom sporu koji ona vodi, moj kolega koji je jedan jako dobar advokat i uvaženi član advokatske komore to radi i ja ne sumnjam da je on to sve uradio. Nije to stvar sudije koja sudi, to je sistemski problem. Vi sistemski morate, jer imate mnogo novih predmeta, posebno zbog korone se situacija skomplikala. Ne, slažem se, ali nisu svi u hitnom postupku kao u slučaju mobinga. Nisu svi. Ovaj postupak bi morao biti što hitniji i tu je problem, evo sad ću vam objasniti situaciju. Nemaju sudije termine. Sudije sude, verujte, u našim sudovima u Beogradu 6 puta više nego neke druge sudije u drugim gradovima. Ona ne može, sudija ne može da izabere termin u skorije vreme, jer nema termina. Ne može, ali ima toliko suđenja da ne može da izađe na kraj sa njim. Zato ne, opet pričamo o hitnom postupku, to mislim. Pa razumem, razumem da je to poenta priča, ali ne možete vi, sudiji koji ima 10 suđenja dnevno, da nađete termin kad nema čovek termin. Morate sistemski da rešite tu situaciju. Sistemski se problem rešava tako. Da li je ovo poseban parnični postupak? Jeste. Da li zahteva hitnost? Zahteva. Dajte novi broj sudija, 7, 8, 10 novih sudija u sudu koji se dobro, dok se ne nađu te nove sudije, gospođa je u ozbiljnom problemu. Zato mislim da... Morate da se borite. Svaka borba na sudu zahteva jako veliku ažurnost, jako veliku stručnost i profesionalizam. Ovaj problem nije jedan samo na sudu. Ona ima mnogo postupaka sa njima. Evo sad ja moram da se umešam. Ovo što Guta kaže da se ona bori dok čeka ishod suđenja, ja samo postavim pitanje šta bi bilo da nema medija? Šta bi bilo da nema novinara koji hoće ove priče da plasiraju javnost, moji kolega iz Srpskog telegrafa? Da li je moguće da smo došli dotle da mediji budu, da kažem, poslednja odbrana istine? Ovde je veoma važno da shvatite, malo pre smo rekli, pokrenut je novi disciplinski postupak zbog istupanja u medijima, ali postoje određeni zakon i lex specialis koji to, da kažem, sprečavaju u smislu zabranju. Ovde se postavlja pitanje. Da li čovek sme, kada se bori za svoje pravo, da istupi i da se bori za svoje pravo na taj način što kaže ja imam taj i taj problem i želim da se borim? Nije to jedini primer. Imate takvih primera kog god želite. I zato vam objašnjam. Neko je pokrenuo i to je u redu. Postupak se vodi. Mi ćemo izneti naše stavove. Neko će u tome presuditi. Ali morate da znate da pojedinac ima pravo da se bori za svoje pravo. I to je tako. Pogotovo što su svoje njene mogućnosti bile iscrpljene u regularnom postupku koji je podrazumevao obraćanje svojim pretpostavljenim tako dalje. Ona mora da shvati i kao doktor i kao lice koje sebe smatra žrtvom mobinga. Da ne sme da dozvoli da se ova borba pretvori u to da ona napada instituciju da je neka druga lica štiti. Ako u tome uspe, imaće dobar uspeh. Ako u tome ne uspe, imaće problem. To je de facto problem. Tako je. To su uvijek, to je od početka. Oni su na taj način u početku mene u stvari najviše i zastrašivali. Jer kada ustaneš protiv prvo nadređenog, smatra se da ustaješ protiv čitave institucije u okviru VMA. A to je upravo suprotno. Da se svako u okviru VMA
pobrinuo da skrene pažnju na kršenje pojedinih pravila, zakona, 5% od onog što sam ja uradila, mi bismo imali jednu ustanovu koju savršeno funkcioniše. Ja nikada, kao što su, i mogu svi da pročitaju sve što pišu u medijima, i naravno, pošto smo već na sudu, to je javni proces, nije u jednom trenutku instituciju koju instituciju nisam ni napala, naprotiv, ja je branim. Ja je branim do te mere kao što bih branila sutra jer sam oficir, kao što bih branila i državu, kao što bih branila, kao što branim svoje dete kao majka, tako branim VMA, jer ja želim da ostanem u VMA, ja ne želim da odem sa VMA, ja želim da ostanem u VMA koji će biti funkcionalan i koji će dati najbolje pacijentima. Cijelog života, ja samo radim u VMA, ne radim nigde privatno. Ja sam ceo svoj život posvetila medicini, učenju i radu sa pacijentima. I zbog toga želim da se sačuva institucija od zloupotrebe, od toga da nepotizam potisne kvalitet, da se ne biraju više lekari prema tome ko ti je tata i ko ti je u porodici, ko je kome ko, već na osnovu toga što je neko bio u trupi 7 godina ili je zbog toga što je imao prosek 9,90. Koleginica sa moje klinike i nije mogla da dobije prosek, ima prosek preko 9,5. Iako je bila vojni stipendista. Mnogi su prošli kroz pravu torturu, ali jednostavno nije lako boriti se. Nije lako boriti se. Ja sam imala i sreću da sam imala adekvatnu podršku u porodici. Imala sam podršku u, naravno, ja sam se i naravno i psihijatru obratila. I svi oni su zajedno meni pomogli da ovo nosim. A nositi je mnogo teško. To su i neprospavane noći, to je stalni strah. Ja svaki put kada vidim papir koji mi je na stolu, jeza, prođe kroz čitavo telo, šta me čeka, da li su još neki novi disciplinski postupak pokrenuli, da li su nešto novo, neku novu kaznu smislili. Jer na svaku moju žalbu ja sam dobila ne rešenje, nego novu kaznu. I sve ovo o čemu ja sad ovde pričam, ja imam u dokazima, u papirima i u drugim oblicima. I ukoliko je bude bilo potrebno, ja ću sve to dati u javnost. Kada sam dobila prvu pretnju koja se ticala života mog i mog deteta, ja sam to poslala na određene adrese. U slučaju da se bilo šta desi mom detetu ili bilo kom iz moje porodice, to će sve momentalno biti na internetu dostupno. Različite, znači nisu samo pisane forme, nego različite forme dokaza koje pokazuju pravu igru i šta se dešava i koliko je sve ovo jedna, šta sve stoji iza ove priče o mom mobingu. Oni su smatrali da se ja neću boriti, jer ja jesam mirna i nisam u životu, ja sam bila neko ko je štreber, da kažem, učim od džagine rade sam bili u osnovnoj školi, u srednjoj školi, imam odličan prosek na fakultetu, posle sam otišla u vojsku, izabrala sam da odem u vojsku 9.23. Svaka čast. Izabrala sam da odem u vojsku, a ne da odem u Nemačku. Posle toga sam završila i specijalizaciju sa odličnom ocenom, doktorirala sam sa 34 godine. Znači, ja sam neko ko je nekonfliktan. I meni je ovo stvarno mnogo teško. Ja uopšte ne želim, ja ovo nisam želela, ja sam ih od početka, od prvog trenutka molila da se sve reši na tom prvom nivou, pa sam ih molila da se sve reši na tom drugom nivou. Ali ne, oni nisu želeli. Meni je samo stiglo rešenje od načelnika VMA, imate mesec dana da tužite višem sudu za mobbing. Ja sam bila primorana da tužim. To nije bila moj izbor. Takođe, isto tako za upravni proces. Mene kada su, za etički još nikom ništa nisam, zato što nema pouku o pravnom leku, ja za etički nemam kome da se žalim. Za izboru zvanja asistenta koji je 10, koji je, znači konkurs je 15 dana po donošenju etičke odluke, oni su dali, odnosno, izašao je konkurs za izboru zvanja asistenta gde su mene izabrali, iako sam bila konkurent koji ima, jedino sam ja imala doktorat. I imala sam višestruko više radova od primljenog kandidata i
u radovima koji su tom kandidatu prihvaćeni, ja sam koautor. Tako da je to jedna takva, mislim, prosto u nekim slučajima kada pričamo o ovom, u procesima koji se dešavaju tamo, to deluje prosto neverovatno. Ja moram nekoliko puta, kad sam pričala novinarima, ja sam to morala nekoliko puta da objašnjam, jer ljudima deluje nestvarno da tako nešto može da se desi, posebno kad čitaju papire. Znači, to je apsurdno. Vi imate specijalizaciju iz psihijatrije? Ja imam specijalizaciju iz dermatologije, a doktorirala sam u oblasti neuronauka. Kako ste se obreli u tim naukama? Neuronauke sam upisala još 2012. godine i moja ideja... Ne, to sam želela, pošto doktorat može da bude iz bilo koje oblasti medicine i u svetu je sada trend da se doktorat radi više iz oblasti neke druge, pa da se onda radi interdisciplinarna istraživanja, pošto je čitav naš organizam funkcioniše kao jedna cilina. I moja ideja o doktorskoj tezi jeste prvo bila da utvrdimo kvalitet života, anksioznost i depresivnost kod obolelih od melanoma. Mi svi znamo da je melanom jedan od najmalignijih tumora i kada čovjek sazna da boluje od melanoma, to je strašan stres i to je vrlo teško prihvatiti i boriti se sa tim. I njihov kvalitet života tokom borbe i tokom terapija i tokom čitavog lečenja je jako mukotrpan. I smatrala sam da je neophodno da uradimo to istraživanje i da se pokrene inicijativa za interdisciplinarno, odnosno da se uključe i psihijatri, i psiholozi u stalno lečenje pacijenata koji su oboljeli od melanoma. Međutim, meni je taj doktorat bio zabranjen. Rekli su da ne mogu istovremeno da doktoriram i specijaliziram, tako da sam ja morala da doktoriram na čisto psihijatrijskoj temi, što mi je na kraju, da kažem, i pomoglo u čitavom ovom mom slučaju, pa sam dobro naučila i psihijatriju, neurologiju, a i o stresu, i o borbi sa stresom, i o borbi sa mobbingom i o svemu ostalom. A sad meni ovde nije jasno, kada su počeli prvi ti, kada je počeo prvo mobbingovanje? Od prvog dana kada sam došla u kliniku. Znači, 1. oktober 2014. godine kada sam došla, bilo je ko ste vi, zašto ste tu, ko je vas poslao, ja sam oficir, došla sam po naređenju ministra odbrane, nama nije stiglo nikakvo obaveštenje da vi treba da dođete, koji prosek imate, zašto ste vi izabrali dermatologiju, da li želite da pređete, da uzmete neku drugu specijalizaciju, doktorat, kakav doktorat, ja još ono počela imam prosek, hoću da se trudim, hoću da radim. Pa nije to toliko ambicija koliko... Da, ali postoje ljudi, ja znam o čemu vi sada govorite. Lekar mora da bude... Postoje takvi ljudi koji ne vole da preko puta sebe imaju ambicioznu osobu. Ja to znam, po sebi znam. Dakle, ljude iritira ako želite da budete najbolji. Jer ljudi vole one koji se uklapaju u njihovu priču. I onda kada hoćete nešto drugačije... Da je gospođa došla na nečije mesto, mislim, neplanirano. I to postoji, tako je, tako je. E sad, zato vam kažem, ova priča je vrlo jaka i dosta komplikovana. Ovako, prvo, dermatologija je specijalizacija koja je poželjna. U današnje vreme, posebno za žene, to je jedna lepa specijalizacija. I tu... jako interesantna, postoji puno mogućnosti rada, različiti i problem sa kožom imaju deca od rođenja, pa čovjek dok je živ. Tako da je lepa grana medicine. Međutim, ono što jeste da sam tamo došla kao oficir sa visokim prosjekom i doktoratom. I? Što je nepoželjno u... koliko vidim, zbog toga što sam na svaki mogući način bila sputavana. Ja nikada nisam mogla da normalno tamo od kada sam prvog dana došla da radim normalno. Na sve moguće načine su pokušavali da me ponižavaju. Sve što ja kažem nije bilo tačno, sve što uradim nije bilo dobro. Sve što pokušam i što... Moja svaka inicijativa je nailazila na blok. Na blok. Tako je. Znači, a dok, na primjer, druge kolege koje su bile sa mnom su prolazile potpuno drugačije. Opet ovom je o čemu pričam. Nisu samo rekla, kazala, pričala, nego ja imam dokaze o ovome. Imam i svedoke i dokaze u drugim oblicima. Tako da, znači, to je vrlo kompleksan pojam i zašto su u stvari tu sve to pokrenuo? A zapravo, zbog čega mislite da je krenuo teror? Je li to zato što ste možda nekome zauzeli mesto?
Pa ovako, prvo ja nisam neko ko će da se, da kažem... Dodvorava. Smatram da mi svi, posebno lekar, mora da radi dobro svoj posao, da bude maksimalno posvećen pacijentu, da ima adekvatno saradnju sa nadređenim u cilju lečenja pacijenata. A nikakvu vrsta dodvoravanja, niti da vi nekome morate da budete simpatični. Niko ne mora nikoga da voli na poslu. Tako je. Ali ne može niko da se... Ali mora da poštuje nečiji rad. Ako vi dobro radite svoj posao, bez obzira da ste vi nekome simpatični ili niste simpatični, možda ni on vama nije simpatičan. Prema tome mora da se poštuju rezultati nečiji, a ne da li tebi neko simpatičan na poslu ili nije simpatičan. Objektivno, gospođa nije imala ni vremena da se dodvori, mislim, kad je to krenulo. Apsolutno, apsolutno. A da se prave razlike među, da kažem, zaposlenima, prave se. I to se smatra i normalnim. Posebno na Balkanu i posebno u svim institucijama. To je nekako kao ono, miljenik si šefu, pa si još i ponosan na to. Jer imaš povlastice. U redu je da si miljenik šefu, ali ako tvoji rezultati potkrepljuju to miljeništvo. Tako je, tako je. A ako si miljenik šefu, a nemaš rezultate, to onda smo u problemu. Problem je kad miljenik šefu ima manje kvalifikacije od onog koji nije miljenik. I onda kreće čitav... Tad kreće rat. Tako je, tad kreće rat i tada koriste... Jer to nije pravedno. Nije pravedno. Radnik se ocenjuje po rezultatu. Tako je. Posebno, a volimo se van posla. Još je kažem, ajde, znate da je to neka druga oblast. Ali medicina je najteža i najodgovornija oblast koja postoji. Tu su u pitanju životi. Mi ne radimo ni sa novcem, mi ne radimo ni sa papirima, ne radimo... Mi radimo se, odlučujemo o životu čoveka. I zbog toga mislim da tu treba i sujeta da bude najmanja kod svih nas i da radimo sve u cilju da se taj čovjek, pošto niko neće doći u bolnicu ko nije primoran, ko nije došao do toga da mu život zavisi, niko neće doći tamo iz želje, nego iz moranja. I da se tom pacijentu da maksimum i da se zbog toga radi ta selekcija da u VMA, posebno u tercijalnim zdravstvenim ustanovama, ostaju najbolji, ostaju oni koji najviše žele da rade, koji najviše žele, mogu da doprinesu lečenju. Posebno što je lekarska profesija takva, da lekari pre svega stvarno moraju da budu ljudi, požrtvovani ljudi na prvom mjestu, ta požrtvovanost. Da ti rizikuješ tvoje zdravlje kao sad za vreme COVID-a da se zaraziš da bi pomogu drugom čoveku. To je meni najčistija profesija. Ja sam sada u COVID bolnici. Iskreno. Ja sam sad baš u COVID bolnici. Vi kada biste u ovom momentu, kada biste dobili sudsku presudu, videli biste da bi se situacija jako izmenila, obrnula bi se uloge. U kom smislu? U tom smislu što obično ljudi, takva je situacija kod nas u našoj državi, ne žele ljudi da svedoče kada su postupci mobinga u pitanju, ne žele da sebe izlažu opasnosti da dobiju otkaz. Onog momenta kada onaj koji tuži pobedi u sudskom postupku, tada se svi prijavljuju. I onda ona lica koja mobinguju vrlo često dolaze u podređenu situaciju. Kada si mobingovan, ti si nemoćan. Tebi treba sudska presuda. Tebi treba neko da ti pomogne. Ovde morate da pravite još jednu razliku. Ovo što neko izlazi na disciplinski postupak i na neki odbor koji utvrđuje disciplinsku odgovornost za jednu radnju, a neko ako preduzme istu tu radnju, ne izlazi, to nije mobing, to je diskriminacija. Jer imate istu situaciju, a jedan organ različito reaguje. Znači, ako smo vi i ja, Jovana, uradili istu stvar, u redu, trebamo biti i vi jako kažnjeni. Ne možemo drugačije da imamo tu situaciju. Ne može Jovana da se kazni, a Aleksandar da se ne kazni. Moramo imati jasan kriterijum i jednak aršin za sve. To je prva stvar. I druga stvar, sudska presuda, vaš kolega je to lepo rekao, je nužna, neophodna, brzina postupka je suština problema. Kada vi pobedite u postupku, menjaju se ulogi. Onda oni jure da reše situaciju. A svi ostali se koji su u toj situaciji mobingovani, u istoj poziciji javljaju i sami, jer su ohrabreni i osnaženi. Da, i onda se prijavljaju. Da čujemo i Jovanu Stojković. Jovana? To je isto jako važno. Jer psihijatri su mnogo važni. Kako da ne, zato smo Jovanu i uključili priču. Izvoli, Jovana. Pa ja bi se složila sa svim što sam čula, to je ono što i vidim u praksi. Prvo, ta dugotrajnost procesa i neizvesnost. Kažu svi stari psihijatri da je i najcrnja izvesnost gora od neizvesnosti, a upravo se ljudi koji su mobingovani
stavljaju situaciju da godinama budu na izvesnosti, upravo kao što je koleginica opisala, svaki papir vas retraumatizuje, jer vi ne znate šta je sad ponovo doneto i da li je to neka nova prijava i tako dalje. Ova nedoslednost je nešto što jako muči čoveka, odnosno kako je gospodin advokat rekao, diskriminacija, jer mi vidimo da u tim procesima neko može da radi šta hoće, a nekom se za svaku reč izrečenu ili na mrežama ili javno sudi. Tako da je to još jedan nivo nepravde koji čovek koji u mobingu trpi. Takođe, pravna nemoć, mogu reći slobodno i kroz moj slučaj, a i kroz slučaje ljudi koji sam čula. Vi imate nešto što je apsolutno protivno zakonu, što je apsolutno protivno, recimo, statutu ili zakonu u upravnom postupku, žalite se, ali ne možete ništa. Dakle, vi morate da čekate dugi period vremena ili godina dok ne dođete na neku instancu da se ta pravda konačno zadovolji, ako se zadovolji. Tako da je tu čovek koji je mobingovan i koji je optužen lažno, najčešće zaista u negativnoj situaciji treba mu puno snage da sve to izdrži. Tako da bi ja se zaista založila da ljudi koji prolaze kroz mobing i kod kojih je dokazano da su mobingovani, ne znam sad pravno, morat ćemo da pitamo advokata da imaju pravo na odštetu, jer taj nivo duševne boli, strepnje i zapravo poremećaja celog kupnog života mora da se nekako nadoknadi. Ako vi neko 3 godine, 4 godine ili 5 godina držite u toj situaciji jednoj neizvesnosti i nepravde, na kraju bi bilo pošteno da mu se to na neki način nadoknadi, mada je nemoguće zaista to nadoknaditi kompletno. Tako da, Jovana, ovo što ste rekli, zaista ste u pravu, tu jedino mediji i javnost mogu pomoći, pa vas ja evo pozivam da u nekoj budućoj emisiji pozovete i mog advokata i mene da ispričamo šta se recimo dešava u Lekarskoj komori Srbije. Hvala Jovana i hvala na uključenju i na doprinosu ovoj temi. Šta valja činiti? To je ono osnovno šta gospođi Vojvodić predstoji što bi morala podhitno da uradi. Odnosno njen pravni zastupnik. U kom stadijumu je tvoj postupak? Sad ćemo da čujem. Mi smo sada na višem sudu. Viši sud i sudi, tako je. Tako je, to je za mobbing. Ali, kažem vam, godinu i po dana meni još nije zakazano ročište. Tako da je to jednostavno, a pritom, bar bi trebalo po... Aleksandra, mogu samo da vas pitam, izvinite što vas prekidam. Da li ste pokrenuli postupak za suđenje u razumnom roku? Tako je, ali ništa. Kako ste pokrenuli? Kod kog suda? Ne znam, to je advokat. Imamo za suđenje u razumnom roku, pa smo onda tražili za suspenziju, pa je viši sud odbio za suspenziju, pa smo onda išli na apelacioni sud. Apelacioni sud je rekao da viši sud nije uzeo u obzir sve dokaze. Vratio je odluku višem sudu. Znači, ovo je koliko sam ja kao lekar mogla da uđem u... Kada neko smatra da mu postupak traje dugo i da mu je povređeno pravo na suđenje u razumnom roku, osim što naš ustav, osim što naši sudovi to moraju da poštuju, imamo dve nove procedure koje su bitne. Jedna ide preko predsednika onog suda koji je nadležan, koji rešava predmet, to je u pitanju Viši sud u Beogradu, jer ti predmeti mobinga, oni se rešavaju pred Višim sudom. Predsednik suda procenjuje da li je bilo, ili dodeljuje nekom sudiji da proceni, da li je bilo takve vrste povrede. To znači da li je negde suđenje bilo neopravdano, otkazano, da li je negde odlagano zbog sudije i ostalih stvari. Ustavni sud ima isto tu kategoriju. Ja vas savjetujem da to uradite pred Ustavnim sudom. Ustavni sud daje i štetu, da kažem, proceni kolika vam je šteta i onda kaže da vam se ta šteta nadoknadi. To drastično ubrzava sudski postupak. Jer onog momenta kada se utvrdi da je to zaista povređeno pravo, sudija dobija nalog i taj predmet nije samo hitan, nego je, kako mi to pravnici kažemo, hitan. On dobija zvezdicu i automatski se po ubrzanom postupku sudi. Ti predmeti su inače jako teški za presuđenje ili mobing teško dokaziv. On mora imati više svedoka. Ti svedoci, ako se ne odazivaju, onda nema odlaganja zbog sudije. Nego to je zato što svedoci nisu došli. Razumete, vrlo je teška ta kategorija. Ali kada biste imali uredbu, kada biste imali neku vrstu, da kažem, procedure koja je takva da ne možemo da imamo 3 meseca suđenje, 5 meseci suđenje, nego svaki mesec, sve bi bilo brzo. Pa dobro, pored neophodne prisustva svedoka, gospođa ima i gomilu dokaza. Tako je, slažem se. Aleksandra, vi za sve što ste sad ovde rekli imate dokaze. Tako je. Za sve što sam rekla, za sve što piše u delu toga jeste priložen sudu, posle toga se još svašta izdešavalo, za sve, za svaku moju tvrdnju imam dokaze. Čak mi ne trebaju ni svedoci, imam dokaze.
Ima mi svedoki. Međutim, kao što je advokat rekao, problem jeste sa svedocima što su oni uplašeni i ja sam vam pokazna vežba u VMA u ovom trenutku šta se dešava sa osobom koja se buni. I sad oni žele na taj način... Lepo je rekla VMA Assange. Da, a evo šta će da vam se desi? Šta će da vam se desi ako se budete bunili, proći ćete kao Aleksandra, bolje ćutite i trpite jer ništa nećete da postignete. Pa ćemo, ali ja sam rekla, znači ne postoji odšteta za ovo. Za ovo 6 godina kroz što ja prolazim, kroz što prolazi moje dete i kroz što prolazi moja porodica, ne postoji odšteta. Ako dođe do toga da se meni neki novac uplati na kraju svega toga, ja ću to uložiti, formirat ću nevladinu organizaciju koja će se boriti protiv mobinga. Već sam započela i razgovore sa određenim ljudima u tom pravcu da više nikada niko ne prođe kroz ono kroz što sam ja prošla. Želim da se, pošto ovde nemamo kome da se obratimo kada se nađemo u situaciji u kojoj sam se ja našla. A sudstvo je sporo, ljudi ni ne znaju kome da se obrate. Ako se obratite u okviru institucije, oni su sve međusobno uvezani i njima je cilj ne da vas, da vama pomognu i da vama reše slučaj, nego da vas spuste, da vas vrati na početni položaj i da ćutiš i da trpiš. Da vas učekaju. Tako je. Dobro, ozbiljno, ovo je, gospodine, mislim, dao predlog, mislim, za jednu vrlo ozbiljnu instituciju. Tako je. Ne, ne, to je sve u toku. Ja imam jako dobrog advokata, kancelarija Guberina Marinkov, tako da su, da oni rade sve to što treba, samo što je i pored toga, što se sve radi, što je u okviru prava... Zato što je to psihološka borba, pored ovo formalno pravne, ja razumim o čemu vi govorite, doktorko. Pravna, imamo pravnu borbu, jer tu je brzina, jer ta neizvesnost čoveka ubi. Pa ti kad čekaš odluku u bilo koju... Ja sam vam objasnio, na kraju imate... Tako je, na kraju imate ovo situacije. Nisu svi ljudi ovako, da kažem, psihički, jaki, elokventni kao gospođa Vojvodić. Imate ljude koji to ne mogu da prenebregnu, ne mogu da reše. Tako je. Imate masu samoubistava na kraju zato što ljudi nisu uspeli da reše takvu situaciju. Nije to samo kod nas, to je svugde u svetu. Jednostavno, ovde je brzina suština, hitnost je suština. Kad dobijete brzu odluku, onda više nemate taj prostor u vakumu kada neko može dodatno da vas zlostavi. To je suština. A upravo se to dešava, na primjer što se tiče mog slučaja, jeste upravo to da je to produženje samog procesa dovelo do toga da se od trenutka kada sam ja predala pre godinu i pol do dana današnjeg, umeđu vremenu, prekršio zakon još jedno 10 puta i da se nadavnom dalje nastavio mobbing. To su novi postupci. To su novi postupci. Mi smo prvo imali jedan upravni proces. Znači, on ne prestaje se s mobbingom. Ne prestaje se, čak se pogoršava. Naprimer, pre 3 dana, šta se dešava? Zove me koleginica i kaže, zvao me neki čovek iz uprave, znam ja koji čovek, ali neću da ga imenujem, iz uprave za vojno zdravstvo, da se sa njim nađeš neformalno u restoranu preko puta VMA. I ja onako sva u strahu, uprava za vojno zdravstvo, treba da dođe naravno i neko iz Ministarstva odbrane i pravne službe, da mi neformalno pričamo o mom slučaju. Što znači, ja sam imala tih neformalnih razgovora do sada, jedno, ne možete da zamislite koliko. I za svaki od njih ja imam dokaze i službene zabeleške i druge i dokaze drugog tipa. Jer nisam spavala cijele noći. Cijele noći sam radila u COVID-u, bila mi je noćna smena, jedva sam noć preživjela i ujutru mi se javlja da je sastanak otkaz. Eto, na primjer, ali ta presija kroz koju sam prošla te noći, to može samo onaj koji je prošao da shvati to preispitivanje šta će mi sada reći, šta će sada pokrenuti, na šta će se pozvati, šta će sada izmisliti. Objektivno i sama ta najava neformalnog sastanka je potpuno, mislim, van... Uznemirujuća. Tako je. Pa ne, ali van pameti. Van pameti je i nepropisna je. Znači, neformalno sa njim. Nepristojno. Tako je. I zna se kako se šta. Jer ja odmah imam neke druge misli kada spomenete to. Osnova za svaki mobbing vam je ta afektivna kategorija, to emocionalno, to lično. Kad vi prebacite to na lični teren, onda ne znam da li je u pitanju doktor ili bilo ko drugi, onda se tu sada raspravlja ko je u pravu i onda onaj ko nije u pravu, on to shvata lično i eto, to je kao neki poraz koji ja ne razumem. To nema veze sa ličnom kategorijom. Vi kada ste na nekoj funkciji, bilo gde,
pa i u toj instituciji. Vi morate da shvatite da ovde nema pobednika, ovde ste svi izgubili. Jer ova žena je očigledno jako elokventna, kulturna, ne znam kome ne bi bilo u interesu da ona prezentuje... Ne samo kulturna, elokventna i pametna, ona je lepa. Ona je lepa. Ja obožavam da ugostim lepe žene. Jutro smo pričali i o ministarki koja je na naslovnoj strani danas baš Srpskog telegrafa. Dakle, mi imamo sada situaciju da se pojavljuju sve više i više lepih žena. Ja volim lepe žene i volim da vidim. Vi izgledate kao da ste sad došli iz Moskve. Imate tu rusku lepotu. Izgleda da je jedino pozitivno ovo. Pored toga što ste pametni i lepi. Izgleda da je jedino što je pozitivno u vašem slučaju što ćete biti toliko potkovani sa radnim pravom da ćete moći da zastupate i savjetujete neke buduće nesretnike. Pa ne, ja sam planirala da upišem pravni fakultet, tako da ću to sigurno uraditi. S ovim predznanjem verovatno ćete početi od druge godine. Toliko sam čitala o tome i advokat moj je ovako... Specijalizacija radno pravo. Da. Radno pravo i veterinarsko pravo. Pošto je to jako specifično i posebno na primjer u zdravstvu. I mislim da je potrebno lekar koji će da poznaje i jedno i drugo. Hvala vam puno. Mi ćemo pratiti ovaj slučaj. Ono što je važno i što bih voljela tako da završimo ovaj jutarnji program, to je da vam zakazamo sastanak Guta i ja sutra u 9. Guto, spreman si za sutrašnje izdanje. E da, moram da vam kažem da sutra imamo mnogo interesantnu temu. Pričamo o vakcinama, ali na način da ako biramo vakcine, da li nam se onda formiraju i COVID pasoši i šta to podrazumeva? Mnogo interesantna tema sutra od 9. Pričamo o izboru novog patrijarha i o igrama koje i dalje kolaju oko tog biranja. Nekako je malo to skrajnuto, pa se opet vraća kao glavna i goruća tema. I ono što smo još pripremili, mnogo interesantna tema o show biznisu. Kakav je taj srpski show biznis? Ko je elita u Srbiji i koliko smo mi daleko od svetske elite? Ta tema će se zvati Guto srpski show biznis od Praziluka do Holivuda. Sutra pričamo o svemu tome. A za kraj, nagovestila sam da ću pročitati da je Nikola Tesla slavio Svetog Nikolu. Kaže, ovom svecu se Tesla molio, zbog njega su Amerikanci znali za ovu slavu. Sve što je bilo vezano za Teslinu religiju čuvao je daleko od novinara i naročito od sveta nauke. Jedan američki inženjer i pisac dugo se bavio likom i delom Nikole Tesle i napisao je Teslinu biografiju. U njoj je otkrio mnoštvo zanimljivih podataka, između ostalog, kog sveca je Tesla poštovao kao svog sveca zaštitnika. To je upravo bio Sveti Nikola. Današnji dan, srećna svima, slava, lepo danas proslavite u najužem okruženju, a mi vas sutra u 9 čekamo, navijte budilnike na vreme, vikend jutro. Sasvim dovoljno. Prijetno.